Dobro jutro, moji lijepi pratioci. Evo, sada je 8:30. Nana je vaša već. Sad ću vam reći šta sam uradila. Umesila sam rezance. Bilo su mi potrebni za ovdje, znači, beli pasulj. Ja kuvam sa rezancima. Vidite kako je lep. I dugujem objašnjenje. Od salate, to jest sremuš, sam napravila salatu. Isekla, stavila maslinovog ulja i znači malo soli. Ne treba sirće, ko vole može, jer ovo, ona dovoljno ima u sebi paprenosti. A od sremuš pravim lek. Evo vidite, ovo je rakija, ne treba alkohol čist, ovo je moja prava rakija od grožđa. Znači nasekla sam isto, stavila sam u flašu, sad ću samo doliti još rakije, morat ću otići u podrum. Jer kad neko dođe ja čašćavam, pa mi je ostalo znači ovoliko, pa ću doliti i to će stajati koliko dana, može da stoji koliko hoće. Kad vidite da je požutilo, procedite i onda malo u čašici se pije za sniženje krvnog pritiska. Za cirkulaciju, znači, mi smo svi